zbog nedostatka snega taj zadnji trening morali smo da odradimo opet na Kaprunu u Austriji, tamo imamo povoljne uslove. Opet nam je Ski Resort Kaprun odobrio besplatno korišćenje staze. Da spomenem, možda gledalci ne znaju, 150 evra se naplaćuje dan staze postavljanja, to je termin od 2 sata. Tako da Ski Resort Kaprun nam je izašao i ovog puta u susret, besplatno su nam ustupili korišćenje staza. Gore su pioniri. Danas imam informaciju da je bio jak vetar, skijalište ne radi. Jedan dan izgleda da nećemo da se skijamo. Deca se vraćaju u nedelju uveče i već za sledeći vikend je planirano takmičenje Kriterijum prvog snega. To je bilo prvo takmičenje na Staroj planini. Mislim, prvo takmičenje u sistemu Alpskog kupa u Srbiji. Takođe to po znakom pitanja koliko se stvore uslovi. Mislimo da će biti uslova za skijanje, da li baš i za takmičenje, vidjet ćemo. Uglavnom, to su neke stvari koje bi trebalo da se desi do nove godine. Ono što bi trebalo da se desi posle nove godine i desit će se, to je nastavljanje rada, to je treninga, otprilike negde 20 dana na Staroj planini, normalno na našoj bazi, kući, i potom idu serije takmičenja za Cicibane. Prvo oni idu u Italiji i u Sloveniji, tu smo dobili direktno poziv kao klub. Takođe pioniri odlaze na nekoliko trka u inostranstvu i domaće trke koje će biti na Staroj planini, Kopaoniku, Mokroj Gori. Takođe, u tom projektu domaćih trka učestvovaće negde 20 do 25 deteta, na državnom prvenstvu malo i više. I to je ta, da kažemo, neka naša selekcija takmičarska koja postoji u klubu. Postoji još i škola skijanja klubska koja će se tradicionalno unazad od 54. godine, možda samo godinu ili dve nije održavana, održat ćemo je za uzrast, za školski uzrast dece osnovnih škola, i to će se, to bi odradili u dve grupe i za vreme školskog raspusta. Ukoliko postoje interesovanje, a mi ne možemo da, a to će verovatno i da se desi, da svu decu prihvatimo i da primimo u tom terminu, organizovaće se i neki termini u toku januara i u toku februara, gde bi deca primjera radi i izostala 5 dana u školi i škole, tako da to ne bi bio neki izostanak. To govorim za decu i za školu skijanja. Postojimo i još treći segment, nama onako da kažemo i najbitniji, to najbitniji u smislu kontinuiteta rada kluba i razvijanja kluba, to je rad sa decom predškolskog uzrasta od 5 do 7 godina, gde smo takođe uspeli da obezbedimo neke uslove u februaru mesecu da oni borave 2 puta po 7 dana. Ambicije kluba su velike. Ono što ove godine možemo da istaknemo, da opet imamo saradnju sa i turističkom organizacijom i sa hotelom Epps Tours, tako da su dali izuzetno povoljne cene. Znači, takve cene za boravak nismo mogli nigde da nađemo na bilo kojoj planini u Srbiji, i to je ono što bih ja iskoristio da se zahvalim i turističkoj organizaciji i EPS hotelu.